namera mi je da govorim o našem izveštaju o radu, da kažem, pre svega zbog toga što nismo mogli da na skupštini obavestimo javnost o našem radu. Normalno da su odbornici dobili naš izveštaj o radu koji je na 62 stranice. Eto, javnost, mada verujem da su ljudi upoznati sa svim našim poslovima i mukama, ali evo opet da pomenemo, pa da ja to nekako brzo kažem, a da kao obuhvatim sve. Mi održavamo oko 400.000 metara kvadratnih ulica. Znači, to je čišćenje, prečišćavanje. To je 99 ulica u gradu. Nešto manje, negde oko 360.000 metara kvadratnih je ulica koje se peru. Jedne su u režimu, jedan broj je u režimu, to je 85 ulica, jedan broj je u režimu dva puta nedeljno, a jedan deo je dva puta mesečno. U prošloj godini smo deponovali oko 7.337 tona, ajde, evo precizno, pošto mi je taj podatak baš tu, industrijskog otpada i skoro 15.000 tona komunalnog otpada od građanstva. Imamo, što je otprilike, evo, ajde da kažemo da mi imamo oko 16.600 korisnika u gradu i selu, znači oko 4.000 i u selu, nešto manje za nekih stotinak, ostatak je u gradu. To je otprilike negde tona po domaćinstvu, ali neke 900 kg kada se to lepo precizno podeli, po domaćinstvu za godinu dana. Što nije malo, ljudi obično kažu pa ja nemam taj otpad, pa ja ne bacam i tako dalje, ali eto iz tog podatka da imate neku predstavu koliko se toga prikupi. Imamo 1252 kontejnera u gradu i selima, u selima već 505. Svojevremeno je gradimo 420 bez sela. Znači, 1252 kontejnera i 3600 kanti za komunalni otpad, znači to su one zelene kante, koje menjaju tako, recimo, negde od 150 do 200 kontejnera, znači to bi bilo negde skoro 1500 kontejnera da nema kanti. I imamo već oko 10.000 podeljenih kanti za primarnu separaciju, to su one plave. I imamo još oko 200, možda nešto više ovih kontejnera za staklo, onih žutih i onih plavih, za suvi otpad, za metal, plastiku, papir i tako dalje. Dakle, sami broj tih kontejnera i količina otpada govori da smo radili puno i ja mislim da smo radili dobro. Sad, to su na kraju rekli odbornici, bar onaj deo koji je u većini. Prikupili smo 700 tona tog suvog otpada. Cilj nam je da to pređe 1000, dakle to je ona neka projekcija da mesečno bude 100 tona. Za sad nije, ova godina je mnogo bolja, prvih 6 meseci je dosta bolje, tako da mislim da ćemo u ovoj godini nekako da stignemo do te projekte. To je taj projekat u koji smo ušli hrabro, sprovodimo ga i koliko god je ovo malo ili mnogo, najbolji smo u Srbiji, bar po rečima oni koji su bili učesnici u tom projektu. Pored higijene, znate da radimo i zelenilo, održavamo javnu rasvetu, groblja, imali smo na sreću manji broj sahrana, 462, nego li u vreme COVID-a kada smo išli preko 600,
što je dobro. Tu su i pijace, tu je parking servis, tu su gradski stadioni, tu je zimska služba, tu je 10 komunalnih delatnosti, tu je stvarno puno posla. Ali evo da kratimo, imamo negde preko 150.000, verovatno možda i 200.000 metara kvadratnih zelenih površina koje održavamo. Kroz program je obrađeno i zadato negde oko 130.000-120.000, međutim puno toga je što radimo van programa, recimo kanal Rogoz, košenje koje nije u programu, puno toga oko Keja, u onom gornjem delu, u donjem delu, po selima i tako dalje. Dakle, i tu je jedna velika kvadratura i veliki posao i obaveza. Ono što je meni najinteresantnije, najdraže svakako je ta sadnja stabala. Prošle godine smo mi zasadili 1333 i neki drugi izvođači, ne znam ko je to sadio, je negde oko 270-300, tako da je na teritoriji grada u prošle godine zasađeno 1600 stabala, što je stvarno impozantna brojka. Nisam rekao ono što je možda i najvažnije kada se radi puno ili se radi, ja mislim puno, kakvi su rezultati. Dakle, mi smo i prošlu godinu završili sa pozitivnim poslovanjem, prihod je bio 477.681.000, rashod 474.142.000, dobit 3.539.000 dinara, što je jedno pozitivno poslovanje. Po meni, onoliko koliko bi trebalo da bude dobit, mi ne želimo da imamo ogromne dobiti, jer onda bi to značilo da nam nije korektna cena prema građanima.